Život na relaciji Beograd-Istanbul nastavlja istim tempom i u 2016. godini. Sredinom prošle godine Jelena Karleuša Tošić postala je član žirija u takmičenju Zvezde Granda, što je u velikoj meri uticalo na raspored njenih odlazaka u Tursku. Zato je u novogodišnjoj noći, koju je provela kod kuće sa ćerkama, poželjela da što češće viđa muža. U domu Jelene Karleuše za vreme praznika vladala je prava harmonija. Pevačica je za doček ostala kod kuće i uživala zajedno sa suprugom fudbalerom Duškom Tošićem i ćerkama Atinom i Nikom. A jeste zaslužila Deda Mraza da vam donese puno poklona? Da. Si ti krenula u prvi razred? Da. I šta ste poželjela od Deda Mraza? Šta si ti poželjela, Nikice moja? 90 polja kesica. 90 poni kesica? Pa ti si skromna, srce moje. A ti? Kucu. Samo kucu? Ta želja ti se neće ostvariti, jel' tako, Nika? Hoću. Tako da neće dobiti kucu? Hoću. A što si još poželjala? Kucu. Može da se kada bolimo da čistimo. Pa da čistimo, ko će to da čisti? Hoćeš nešto drugo? Ne. Samo kucu? Pa Deda Mraz ove godine neće doneti kucu, odmah moram da ti kažem, ali dobit će... Ni prošle, ni pretprošle, ni naprošle, ni fakprošle, ni... Srećna nova godina! S obzirom na to da su zbog Duškovog angažmana u turskom klubu Bešiktaš često razdvojeni, muzička diva potrudit će se da i ove godine što više budu zajedno, kako kaže, najviše zbog dece kojima trebaju i otac i majka. Tako da se ja maksimalno zbog dece trudim da se žrtvujem i da mnogo vremena provodim u avionu samo da bi prosto deca bila sa ocem, pošto je to jako bitno odrastanju deteta koje mora da ima i oca i majku u tim nekim jako bitnim trenucima. Godina iza nas za Jelenu je bila i tekako uspešna. Gotovo svi svetski mediji pisali su o njoj. Ja pokušavam da pored Istanbula i Turske to bude i onako da budem poznata i šire, na primjer, u Evropi, kad je reč o tom nekom iskoraku. Ali tamo su bili ovi teroristički napad. Ne, katastrofa. Ne daj Bože. Kad krene napad, panike krene. Internacionalna modna akademija u Parizu svojim studentima dala je baš Karleušu kao primjer osobe od stila. A njeno učešće u žiriju Zvezdama Granda podigao je ovaj talent show na još veći nivo. Upravo se sad desilo to što se desilo, da smo mi ubedljivo najgledaniji talent show u regionu, gde konkurencija više stvarno ni po rejtingu, ni po mišljenju ljudi stvarno ne postoji. Jelena planira da uskoro obraduje fanove novim numerama, a najavila je da će pored dueta sa MC Sajsi sarađivati sa još jednom atraktivnom damom iz sveta hip-hopa. Ne mogu da im otkrijem, ali je reč isto o veoma atraktivnoj dami Je li iz istog miljeja, tog underground miljeja? Je li ima tvrđe još stihove? Pa, ima tvrde stihove i vrlo je atraktivna, ajde tako da kažem, ali nije... Ali nije Mimi Mercedes. Ko? Mimi Mercedes. Ne, nije Mimi Mercedes. Misliš Mimi Oro? Ne, Oro Mercedes. Ili ti je na iPhone možda ili Nataša Šavija? Ne, reči je o nekom ko se bavi muzikom. Tečno sam legla, već sam ustala. Pored pesama, Karleuša će iskoristiti i svoj uspeh na drugim poljima. Popularnost na Instagramu i u svetu mode inspirisala ju je da nam priredi još iznenađenja u predstojećem periodu. Imala sam tu čast da prosto najveće svetske zvezde stave u drugi plan u odnosu na mene i da upoređuju sa mnom, što je meni bila velika, naravno, velika satisfakcija da nastavim dalje. Ta Instagram i generalno moj izgled i bavljanje modom pored muzike je meni dosta donelo. Kao Adam's Family. Bez ikakvog izraza lica. I čekaj sa tišina. Tišina. Thank you.
Iako je bila prehlađena, pevačica je i ovog puta pokazala da je pravi profesionalac i na dan dočeka ugostila ekipu ekskluzivu u svom domu i sa nama podelila novogodišnju čaroliju i radost.